kada dvoje usamljenih, potpuno različitih ljudi. Da mi se šuliđaš iza leđa. Izvinite, nisam htio da vas uplašim. Sudbina spoji na najneobičnijem mestu. Ja sam Milena. Maksim. Njihovi životi iznenada dobijaju potpuno drugačiji smisao. NLKMPD. Ne lupati kao Maksim u diviziji. Nismo mogli da imamo dece, tako da sam ja, ostao potpuno sam. Kao da ja nisam. Svaki čovjek umre 2 puta. Umre prvi put kada stvarno umre, drugi put sećan. Kako je to čudno da uzimamo istu terapiju. Pazite na liniju. Pazim na liniju srca. Ona je u pravu. Ja neću vaskrsnuti. Ti moraš da živiš. Da li je ikada kasno doživeti sjaj koji pruža nova emocija? Tablete za srce u kutici u obliku srca. Šta je sad? Počinje kiša. I onako sam hteo da te pitam da idemo negdje na... Film Marka Sopića Ako kiša ne padne. Od sada ekskluzivno na Apolonu.